Thank you.
vreme u Lidl u Ameriku da vidimo šta ima.
Vemi ga slabo. Zrce. Baš je cool. Sviđa mi se. Thank you.
ya no se puede, hasta las 7 se puede. No, lepo ovde, brate, što vam nije ovde ne živio. Evete, ovde je stvarno mi se sviđa. Thank you.